Drugari, ja vrlo volim da čitam basne. U basnama glavni likovi su životinje, oni imaju ljudske karakteristike i kada čitamo basnu prvo se zabavimo, a onda nešto i naučimo iz te basne. Evo, ja sam odabrala da vam pročitam basnu Lakomi mečići. Ona ide ovako. Dva mečeta su šetala šumom i pronašla veliki komad sira. Hteli su da ga podele na dva dela, ali odmah su počeli da se svađaju. Svako od njih se bojao da će dobiti manji deo, ako onaj drugi bude delio. U tom naiđe lisica i ponudi se da im ona podeli sir. Mečići pristaše, misleći da će neko treći to pravedno uraditi. Lisica prelomi sir i dobi dva nejednaka komada. Ništa ne brinite, sad ću ja to popraviti, reče i odgrize parče većeg komada. Međutim, sada je taj komad bio manji od onog drugog. Ona ih pažljivo pogleda, pa odgrize drugi deo. Malo po malo, u šapama joj ostaše dva komadića sira. Ona ih položi na panj i reče: evo, sada imate dva potpuno jednaka parčeta. I ode sita i zadovoljna, dok su mečići u čudu gledali u sir. Šta vam kaže ova priča? Ova priča kaže da se ne svađamo, da uvek treba da se dogovorimo, jer kad se dvoje svađaju, treći izvuče korist. Lio, bezobraznica jedna mudra.